Nema milosti Đoković, tu je da dokrajči sada već pobeđenog Nadala. Vi ne možete da vidite Nadala, ali on jedva hoda u ovim trenucima. I kao svojevremeno u Majamiju, ponovo Đoković pokazuje da je fizički besprekorno pripremljen. Pravo nijotkuda. 30-15. Poslednji trzaj Nadala. Nadalu je sada potrebno nešto što bi ga podiglo. Što bi uticalo na to da zaboravi na svoje trenutno fizičko stanje, a da ne pričamo o rezultatu. Out jedan. Četiri sata, devet minuta. Traje još jedan meč za pamćenje Novaka Đokovića i Rafaela Nadala. Tačno toliko bilo je potrebno prvom teniseru sveta da stigne do prve meč lopte za svoju prvu titulu na US Openu. Ajmo Nova. Neka počne slavlje i treba da se slavi. To što Novak Đoković radi u 2011. To je učinak i rezultat koji će malo ko u ovom sportu ponoviti u dogledno vreme. 6-2, 6-4, 6-7 i 6-1. Deseta titula u 2011. Treći Grand Slam, a još je ostalo da se igra ove sezone. I treba ustati, aplaudirati i ne treba mnogo pričati. Sve što Đoković ima da kaže, on govori na terenu, govori u ime svih nas i zaista. Ove večeri u Njujorku slavit će se još jedan veliki uspeh Novaka Đokovića, uspeh do koga je Đoković stigao na impresivan način. Dobio je Federera, dobio Nadala, dobio ljude koji su prethodnih godina